doći odjednom. Vidjet ćeš mene sa belom bradom, kako ti šapućem nešto kradom, a za mnom ulaze bele jele, novu ti godinu donele. A za mnom ulaze bele jele, novu ti godinu donele. Zaboravim taj tekst. Tata ga nervira, jer mu ne zanima. Treba da se ženiš. Ne čujem, tata, sviram. Kažem, treba da se ženiš. A, lepo sviram. Baš ti hvala, tatice. Kako, čovjek cijeni moje sviranje. Ja ne znam. Što ćeš ti? Treba da se ženiš. Da se ženim. Da. Pa majka ti je u grob otišla, ti ni posljednju želju nisi ispunio. Da se oženim. Ne, nego da ljulja unuka. Čijeg unuka? Pa njenog i mog. Pa nisi mi tata pričao da imam brata. A nemaš brata, ti si jedinac. Ka brat. Pa ni sestru mi nisi spominjao, tatica. Pa ja nemam sestru, ja sam jedinac. Jao, tata, ne tvoju sestru, pa moju sestru, a da svi znaju da je to moja sestra. Jer ako ja nemam ni brata ni sestru, odakle tebi unuka? Pa nemam unuka kad se ti ne ženiš. Ali ja hoću, tata. Pa šta čekaj? A tvoju dozvolu, znaš li uvijek tvoju dozvolu čekam za sve. Pa imaš je, samo se ženi. Nemoj mi s ovom tamburom trgati po dvoru svaki dan, pa si normalno. Znači mogu da se ženim? Pa može da se ženi. Sa princezom Ljubicom! A to ne dolazi u obzir. To ne dolazi u obzir. Znaš šta, tata? Ako nije princeza Ljubica, to ja ni neću da se ženim. Ali sine! Nema ali! Nema ali! A za sačerku mog najvećeg neprijatelja, kralja Zlobice. Pa šta će mi on? Pa šta će ti on? Pa šta će mi on? Ne treba mi on, nego ona. Princeza Ljubica. Znam, šta, slušaj ovo. Ja nju volim. Voli ti nju. Pa u ženu neku drugu. Rekao sam. Ili ona, ili hladna morala. I tačka. O? Hladna morala. Koja mu je sad to princeza hladna morala? Kakva princeza, ta reka. Jel vidiš reku što protiče od Jel je vidiš? A gde to ima? Da sin velikog kralja Dobrice oženi reku Moravu. Prosto ne. Neću da je ženi, tata, ja ću da skočim nju. Da skočim! Pa možda bi trebalo, znaš, Da, da se da. udaskočiš malo da se rashladiš kad se toliko upalio kod te ljubičice, znaš. Ja se, tata, nisam upalio. Ja volim, tata. Jer temperature Nemam temperaturu, tata, smiri se. Govorim od ljubavi prema Ljubici. ništa. Ajmo mi na onu stranu da malo još Ma porazgovaramo. znaš šta, idem, gotovo, odlazim iz ovog momenta, polazim. Ani to. Polazim. Pa stani! Gde ćeš skakati sad napolju, pogledaj kako je hladno. Treba da se prehladiš. Znaš da si po tom pitanju na mene. Super ideja, baš super. Kako čovjek razmišlja, pa ja ću da se prehladim i onda da umrem. Tako, baš volim. Idem. Stani, čekaj sad, ja ću ti kažem, znaš, ja još
nego i ja bi voleo, znaš? Šta da se ja udarim? Ne, ali nije red na mene, nije još moj red, moram da čekam, trpim, šta ću? Hajde radim. Ajmo lepo, sine, tamo gde nije mostiš, malo da razgovaramo, šta ćeš da skačeš sad? Hajde, znaš kako, stani, znaš kako kaže naš krojač dvorski? Znaš kako kaže? Kako kaže? Ovo nikad ne zna da kaže. Znaš kako se znači? Kaže, Kako kaže? 2 put meri, 1 seci. Aha! 3 put. Pa meri! Pa šta da merim? Tate, polako. Naš dvorski krojač kaže 3 put meri, 1 seci, to je 3, 1. Ide. Pa kuda da prošetam, jesi mi malo pre rekao, da porazgovaramo o svemu ovome. Razumeš? Ajde, idemo, molim. Polako. Nemoj tako. Na kraju smo se dogovorili da idemo na kolač, a ne da se ženimo. Svaki put. Kako je ona pesma? Jao, baš si ti neki princ, kad se plaši jedne obične princeze. Ali dušo, molim te. Pa bio sam zadnje smišljeni nove pesme, prekinula si me u tome. Da, a kaži mi šta bi radio da te napao, na primer, zmaj sa 9 glava? Jao, šta bi radio? Pa to Šta bi bi jedan... radio? Onda bi ja uzeo. Pa bi ovako. Sad! Pa! Sad! Pa! Sad! Jo, dobro, Pa onda... Dobro, misliš tako da zapćeš? Dok mu ne posečem svih 9 glava. Sa gitarom? Ne sa gitarom. Nego? Sa mačem, na primjer. A gde ti je mač? Dušo! Da. Ali Dušo, pa ti znaš da ja prezirem oružje. Pa kakav si ti to princ bez mača? Pa prinčevi nose mače, jel tako, drugari? Da. Pa da. Ali, na primjer, Šta? ja umem da sviram. I to lepo, jel da? Da. Znaš, moj tata kaže da se kraljevstvom, muzikom i pesmom ne može odbraniti. A šta kažeš ti mi sve to? Znaš ti šta ja kažem? Ajde, molim te, ponovi mi, zaboravio sam. Pa sramota me od dece, pa vidi koliko ih ima. Ajde ti meni šapni šta ti hoće da mi kaže, ja te otkriću šta. Kakve papuče da kupim? A u spremniku iza stoji metla. Pa šta će mi metla? Ma volim te, moj prinče! A dobro, znam. To sam čuo i prvi put, nego sam hteo da i drugari čuo, ne moraš odmah da vičeš na mene. A, znaš šta ja sam razmišljao onako? Koliko ti to mene, na primjer, voliš, eto, koliko me voliš, da ja vidim onako, koliko me voliš? I koliko me ti kao, još voliš, jo! Pa nemoj me! Ljubav voli! A vidi! I mene guza sad voli. I koliko me još voliš? Pa ne mogu niko da raširam! A gdje si sad? Jao! Sad ja razumijem zašto mog tatu vole leđe, možda i njega mama toliko vole. Kad me toliko voliš, evo, svi su čuli. Svi, vidi. Dobro. Onda je pravo vreme za poljubac. O, pa ne možeš, mene samo. Ali Dušo, znaš, čega da te bude sramota, to je samo jedan običan poljubac. Na primjer, svi se i ovdje ljube, evo, to ništa ne boli, jel boli kad se neko ljubi? Ali mene, stvarno, jako sramota, ja ne mogu.
A koliko ću morati da čekam na taj poljubac? Žao mi je, prvo brak, pa tek onda poljubac. A je tek do braka. Znaš, ti me zaprosiš što pre, a nećeš morati toliko dugo da čekaš. Eto, Ali ja hoću, dušo. Ja hoću. Pa šta onda? Šta tata? Jesi li razgovarao sa njim? Jesam. I šta kaže? Pa, znaš, kako da ti kažem, u stvari znam kako da ti kažem. Neće ni da čuje. Neće? Neće. Zašto? I mnogo je ljut na tvoga tatu, kaže. Pa i moj tata je ljut. Na tvoga tatu. Ma Jer ne. tata je ljut na njenog tatu. Pred ogledalom se Ma svađaš. ne, bre, na tvog tatu je ljut moj tata. Čekaj, šta se tu između njih dvojice izdešavalo? Kada su oni toliko ljuti jedni na drugi. Pazi, ja sam probao da pričam sa mojim tatom, nije da nisam dažnjavao da pričam. Pa ja sam pokušala I? svojim tatom, ali ni od njega, ni reči, ništa. Ni od mog tate. Neće ni da zucne. A kad spomenem tu temu, bolje da ti ne pričam. Pa dobro, šta ćemo da uradimo? Sad ću ja da smislim. Hajde smisli. A, brže ću da hodam, možda brže i smislim. Evo, gledaj sad ovo. Stani. Idemo kod Šta? tate. Šta? Idemo kod tvog tata, ajde. Pa noge su mi se svedile, ženo, tvoje ideje su lude. Stani. Hoćeš da nas ipaci sa dvora? Jao, pa da ti nisi rekao da vas pitam kao jagnješ? Jeste, moj tata je stvarno pitan kao ja. Pa šta onda? Ali kada je u pitanju njen tata, bolje, pa znaš kakav bude. Ja mu kažem, tata, kraj robica, ono, Kao tiha. I još kanče. Jao, pa ništa se ti ne brini, ja ću njega da učim. Njega, mog tatu, nema šanse. Ma isto kao što sam i tebe, ništa ti nemoj da brineš. Nemoj da I zaboravim. srce će mi pući. Ajde, ništa ti ne brini. Mičko! Daj mi ga, Mičko! Ovo je lovčan dvorci, najbolji u gradu. Ja sam dobri grad Dobrica, uvek nasmejanog lica. Govoreći lepe reči, svaku tu ja izbeži. Kraj sam, morave jake se, zore plave da. Dobrica sam ja, nek svako zna. Dobrica sam ja. Ja sam dobri kralj Dobrica, imam sina ja jedinca. Tvoj savjet moj ne sluša, na sudbinu svoju pušta. Kralj sam, od Morave jake se, zore plave da. Dobrica sam ja, nek svako zna, da Dobrica sam ja. Bravo, Mičko, bravo, Mičko! Tata. Volim! Nismo stigli. A kako ti to sebi persiraš? Ne persiram. Pa šta on? Opa! A ko je mlada dama? Tata! Stani, ne moraš tako da ga zovem. Tata, šta ćeš ti ovdje? Ne moraš tako da ga zoveš, čekaj. Ma to je moj tata, bre! Ja vas mlada damo, ništa ne razumijem. Kako ne razumete, pa... Šta ćeš ovdje, tata? Vi ste mlada damo u velikoj zabavi. Kako sam u zabludi, nisam? Ne znam. Lepo Boga mi. Lepo Boga mi. Lepo Boga mi. Ali mlada damo, ja sam njegov zabiliti otac. Pa kako njega? A eto tako, ja sam njegovu majku voleo i on je rođen iz ljubavi. A ja? Pa i
Nije mi dobro. Šta je razvaju? Razvaju? Pa šta je? Vidiš da je pala u mesec? Pa što? Pa što? Zato što nije rođena iz ljubavi. A on meni kaže, ti si moj sin jedinac. Znaš, ja nemam ni sestru ni brata. Pa jesi. Pa šta je ona onda? Pa ne znam. Ko je ona? Mnogo si me razočarala. Mnogo. Gotovo. I mene ste razočarali, samo da znam. Aj ti si bre! Šta sam sad ja ovdje? Pa što me poljubce nisi probudio, Pa sestru da probudim. Ti si mi sad i sestra, evo vidi. Do sad sam bio upeđen da si ti čerka kralja Zlobice, a sad koliko vidim, ona i moja sestra, lepo. A ja jesam čerka kralja Zlobice. To je svoja. Samo malo. Molim. Pa je to možda ona ljubičica koja je stalno drndaš za toj tamo? Jeste. Bar mislim da jeste. Čekaj da vidim. Liči na nju. A kaže da si joj tata, ne znam. Ma kakav tata, bre, slušaj Ma sad. onda. Stani! Sedi! Lezi! Šta ćeš raditi, radi? A mogu da sednem ovako? Može se, pa prekini, dobro ljube. Znate? Ne znam ovo. Ništa. Evo znate. Stani, sad ću da Stoji. dobro ljube. Sedi, lezi! Tako. Ovako je to bilo. Pre nego što ste vas dvoje opšte bili i rođeni. Kraljevstvo Moravsko nije bilo podeljeno na dva dela, znate? Time je vladao moj dobri otac, kralj Dobromir. I sve nam je bilo lepo. Nekako pred njegovu smrt, zla vešnica Grdana, ona tamo s ovim, Baba, ona reči svog sina, kralja Zlobicu, što nije bio tada kralj. Prekini, mog vojnika. I šta? Prekini, dobroljube. Gde sam sad stao, jao i dobroljube. Od babe njene si. Da, baba ga pretvori u mog vojnika. I on se ušunja na dvor, slušaj sad. I, pošto moj otac nije mogao da razlikuje mene i Zlobicu, on kaže, tebi sine, evo, levi deo od Morave, tebi Zlobice, desni. I tako je ispalo tad kraljevstvo na dva dela. Ali to je nemoguće. Meni je tata rekao da ste vi njemu na silu preoteli polovinu kraljevstva. Ja? Da, ti? Tvoj tata laže. Ne, moj tata ne laže. Pa da tvoj tata ne laže i da te voli, on bi ti rekao istinu, Pa tako? naravno da me voli. Čekajte! Niste se ni upoznali, već se svađate. Kako kad je oženi? Šta ćeš ono? Stani polako. Ako je već to istina, tata, to što kažeš. To sve za Zlobicu i sve to. Zašto mi ranije nisi o tome pričao? Zašto? Ceo život živim u Zavu. Pa mislio sam da ga mrziš. Pozori, ne bi trebalo da ga mrzim, jer ti vidiš šta je on nama uradio. A ne bi trebalo. Mi se već stotinama godina borimo dobrotom protiv zla. Tata, zbog toga smo i izgubili pola kraljevstva. A dobro Kako ne sad. shvataš? A doći sve to na svoje, nemoj ti da briniš. Ne liči magarče do zelene trave. Pa tako je. Ali čekajte. Pa ako je moja porodica stvarno toliko zla, kako onda da ja nisam postala takva? Pa ti si na mamu, znaš. Tvoja mama bila dobra žena, ali tvoj otac podli i nju na prevaru ženio. Da, mama mi je pred smrt nešto obavestila o tome. Normalno. A vas dvoje, vi ste to, Mi smo šta? učili ste to da, Da? pa to sa sve onim. Da? Pa to kad prste ti njoj, ona to... Vi znate o čemu on priča? Pa mislim... A opet te zaboravio kako se kažeš. Da se uzme. To baš. Šta? Da se uzmete, to se Jesmo. Šta vi predlažete sad? Pa sad slušaj, sad ću da vam kažem. Se razumem? To nisam da Aj ponovno. Ajde. I onda taj kapučik. To! Pa sad svakom jasno. jasno. Ajde, Svakom svakom jasno. jasno. Ajmo, ljubičice moja mila. Polazi.
tebi to kao princa dobro ljubim, znaš? Budem dobro? Penduleco poduzi. Da. Pa kako se to ponašaš pred decom? Deco? Da. Šta pa oni ništa nisu bolje od tebe? Tata, pa ti mene ne voliš. Volim te, naravno da te volim. Kako me voliš i hoćeš da me ispendulecaš? Pa to je zato što te volim. Nauči kako treba da se ponaša princeza jednog zlobnog kralja Zlobice. Da nije možda zlobno? Baš tako. Neću. Šta? Hoćeš? Baš neću. Ima da hoćeš. Neću. Hoćeš? Tvoja majka pa da vlada. Znaš, nije moja majka zbog njene da proterano otišla u grob, već zbog tebe. Šta? Da, tačnije, što nije mogla da uneše tvoje zlo srce. Čekaj, ko je to tebi rekao, izvini, molim te? Pa mama pred smrt mi je rekla sve. Da. Sve znam, tata, znaš, sve znam. Do sada sam živa da uzarujem to pravo lice moga tate. Jeste? Da, jeste. To ti je prošlo kod starog kralja Dobromira, ali kod mene neće. Da ti je to možda rekla tvoja majka? Ne, to mi je rekla tvoja majka, a moja baba. Jadna nije mogla da ispusti svoju dušu dok neko ne ispriča za svoje, a i tvoje grehe. Svoju plemenitu dušu. Jadno moja mama. Da, baš je bila plemenita, kao što si i ti plemenita. Ma zbog vaše plemenitosti sam ostala sirotica sa samo 12 godina. Kako sirotica imaš oca? Nisi ti sirota. Koji me ne voli. Naravno da te volim, čeri, kako te ne bi voleo? Onda dokaži, dokaži. A dobro, možda je to sve tačno što si rekla. Dobro. Ali nije tačno što ne voli. Tačno je, hoće to da dokaže, rekla sam ti. Ma kako? Dozvoli mi da se udam za princa Dobroljuba. Šta? To niko. To niko. Ti nas rekao, znači sve može. Samo nemoj da sudaš za tog penka Dobroljuba. Dobro, onda dopustite da Mraz da dođe da mi donese poklone za Novu godinu. Deda Mraz. Da, Ovo je s bradom. tata, znaš ko je Deda Mraz? Šta će tebi te gluposti? Pa nisi ti više malo. Pa tata, i kada sam bila mala nisi dozvoljavao Deda Mrazu da dođe da mi donese poklone. Hoću sada da dođe. Dobro. Zove Deda Mraza, radi šta god želiš. Samo nemoj da se udaješ za ovo muštvo princa, za tako. Dobro, hvala ti, tata, dođi. Deriš te bezobrazno. Ovako malo je falilo da je popusti. Nije ovo moje zlobno srce više nije pošto to je nekada bilo. Ostavio sam. I ne dam se, znam šta ću. Idem se da napravim jedno zlo. Nisi me uplašila? Nisam? Ne. A što si onda skočio kao oparen? Pa da tebi ne bi propao fazon. Znaš da te volim, pa ja to da misliš da... Da, samo to ako nije. Znaš, upravo je moj tata. Šta je u pravu? Tvoj tata. Kada kaže da ste svi vi u vašoj familiji kukavice. Tako. Možda sam i kukavica, znaš. Ali ja znam šta ti kažeš na to. Na to što sam Šta ja to kukavica. kažem? Ja mnogo volim moju kukavicu. Pa dobro, jeste. Pa ja vidiš da znam. Pa znaš. Pa znam. Nego, razmišljao sam. Šta kaže tvoj tata? To što volim kukavicu? Ma ne, na to znam da kaže. Ali pinta preko. Nemojte da tam dete djeli. To znam da kaže. Ne, to što volim. Nego? Šta kaže na to? Za par
Ma zagrizao je mamac, ništa ne bi. Zagrizao je mamac? Ma da. Jao, ali postoji još jedan veći problem. Koji? Da li će progutati ovo? Jao, ma progutat će sigurno. Pa nije ni njegovo srce toliko tvrdo kao što svi vi mislite. Ništa se ti ne brini. Jao, pa čekaj, jesi li ti spremio pismo? Pismo kažeš? Da, pismo. Ja nemam pojma o kom pismu ono meni pojma. Jao, pa nisi ovo zaboravio. Ne znam. Budi tu, sačekaj, idem ja da napišem novo. Sačekaj. Kako? Jao, pa nemamo vremena. Imam ovo, sačekaj. Jao, pa... Na ovo pismo misliš? Pa to. Jesam te uplašio, a? Reci im. Nisi me uplašio. Prebledela kao krpa. Ovi. Čekaj da ti pokažem. Polako, nemoj Daj da da žuliš. vidim brzo. Super. A? Ma daj to, super. Ja sam pravi majstor za Ma pisanje. jes. Kao da nam raspišem. Super. Idem da vidim kako će tata da reaguje na ovo. Tata. Idem ja kući bez poljupca opet. Svaki put. Čekaj da se ubiš. Pogolim Ti to. to tata pričaš, zec. Znaš šta ću da uradim? Da ga sad uhvatim, znači ga naći. Da uzem tu njegovu gitaru, trljam, uzem ovako, idem ovako, i onda da ga stavim kažem, onda uzem ovako. Pa ga tako. Jao, tata! Šta je? Pa ne budi toliko ogutan! Da, vidiš. Kako da ne bude ogutan kad moja čerka jedinica će slupati tog petu? A ko ti je to rekao? A pretpostavljam. Znaš šta ću? I onda kad bude sve to završeno... Tata, onda ću slušaj me! Pa ja ću da se ubijem zbog Deda Mraza! Aha, pa ste... Mislim da je u njega zaljubljena. Ma nisam, tata, nego neće da dođe da mi donese popune. Čekaj samo, da razjasnim onu stvar. Da li sam mu ja dozvolio? Jesam. I nema šta on sad tu hoću, neću. Jer znao ko sam ja, znam da sam ja najzlobniji kralj od svih zlobnih kraljeva. A zna, sve to hoće da dođe, ali ne može da dođe. Što da nije valjda bolestan? Ne, Nego? zarobio ga je Zmaj i ne pušta ga iz svoje pećine. Kako? Zmaj?
Dovedi ga, nek dođe da mu ja pokažem svoga Boga. Dovedi ga, slobodno. Znaš, tata, to me upravo i Deda Mraz obavestio svom pismu. Ali ti ćeš morati da ideš tamo. Ja tamo, šta ću ja tamo? Kako šta ćeš, tata? Šta ću ja tamo? Da oslobodiš Deda Mraza i da usrećeš svu decu sveta. Eto. Da, vidi sad. Ja. On me upravo, to mi je obavestio u svom pismu. Pogledaj, vidi šta mi je napisao, pogledaj. Šta mene briga za decu sveta, pa imaju oni svoje očeve? Nek ide onda i brani. Pa tata, pa ja imam samo tebe. Naravno da imaš. A ti nećeš to da uradiš za mene. Jao, evo loše mi je. Jao, loše mi je. Pa šta, znamo doktora, Ne, meni nema leka, tata. Živa nisam, za mene ne može. Stani. Kako ću dete moja, pa gledaj. Znaš, ja sam zvao samo za dobre ljude. Ovo je zmaj, ima 9 glava. Pa mačom, tata, mačom. Znam, ali ja sam... Ja vam leđem. Više 20 godina sam ja sam snio ovakve mačke. Znaš, tata, to možemo da rešimo diplomatijom. Diplomatijom? Da. Kako to misliš diplomatijom? Pa da raspišemo konkurs za nekog junaka koji će da dođe do slove Deda Mraza, eto. Konkurs kažeš? Pa da. Onda razmislim trenutak jedan. Jao, kako loše mi je, Kako se ja toga ranije nisam setio? Dobro, može. Znači, misliš da raspišemo konkurs? Da, uzmi da pišeš, ajde. Tata, pišeš, meni je jako loše. Evo pa ja ne znam da pišem, kako? Jao, daj meni, tata. Daj. Ma daj meni, ja ću da napišem, ti se ništa ne prima. Da vidiš Ne. što? Eto, Ma znam, samo diktiraj ti, ajde. ovako piši. Ja, najzlobniji kralj od svih zlobnih kraljeva, kralj Zlobica, raspisuje javni konkurs za oslobođenje Deda Mraza iz kandži strašnoga zmaja. Pravo učešća imaju svi građani kraljevstva Moravskog. Onaj ko pobedi zmaja i oslobodi Deda Mraza dobit će od slavnog kralja Zlobice 2 zlata. Tata, pa za tvoja čerka vredi samo 2 zlatnika. Znam čerko, pa ne mogu ja puno da se trošim. Kako vredi za moju starost i za tvoj miraz. Znaš, ako budeš toliko škrt, nećeš ni dočekati da se trošiš za moj miraz. Ja, evo sve mi je lošije i lošije. Dobro. Ajde, koliko si mislio? Pa da napišemo da junak može da zatraži od kralja šta god da želi. Čekaj samo malo da razmislim. Tata, loše mi je! Kako se da ja toga nisam? Može. Samo da pišem. Onaj ko pobedi zmaja i oslobodi Deda Mraza može od slavnog kralja Zlobice da zatraži šta god poželi. Konkurs traje naredna 24 sata. Tačka. Evo vidi. Dobro. Idem ja to sad donesem do Bošaru da objavim u kraljevstvu. Znaš? Ne, neka, tata, ja ću to da uradim. A ti znaš, ti si spremi za razgovor sa kandidatima i sve to. Ti nisi rekao da ti... Šta bre? Nisi rekao da ti je loše. Znaš, tata, snaga mi se povratila. Kad sam videla koliko želiš da se žrtvuješ radi mene, hvala ti. Reci.
kažem, dragi kralju, zlobice najzlobijskih kraljeva, ja sam princ Dobroljub. Da! Alo, pre stražu, nemoj stražu! Ko je njega pustio? Tata! Ona. Pa kako se to ponašaš prema Koga gostima? pustio? Pa ja sam ga pustila. Kako nam gosti? Sve ti gosti? Ja se javljam na konkurs. Tata, javlja se na To je konkurs, konkurs! Jao, tata, znaš, onaj konkurs. Da, konkurs, evo ja sam. On? On! Ja! Ovo je jedan princ. Ovaj junak. Da, ovaj junak od princa. Dobro, i ko se još prijavio? Pa kao što vidiš, tata, samo on. Samo ja. Jaka si ti meni muška, znaš? Jak sam ja. Dobro, koliko ima do kraja konkurs? Već isteko, tata. Vidite prekoliko? 28 sekundi. 29. Evo. Gdje da ja vidim? Evo, šta ćemo sad? Ajde da čujem. Šta sad mi ga radimo? Tata, Šta da radimo? pa da pregovaramo se Da. njim. Sa njim da pregovaraš. Da može jedan slavni kralj zlobica da pregovara sa ovom. Sa tim. O uslovima. Da, o uslovima vi i ja treba da pregovaramo. Znate šta? O uslovima, o tome šta će biti kad neko oslobodim Deda Mraza. Šta ja tražim, no? Šta će biti? Oslobodit ću Deda Mraza. Dobro, šta će ovdje? Aha, ja kao protiv uslugu za oslobođenje Deda Mraza iz Kandži. Velikog zna... Dobro, preskoči to. Veliki princ Dobroljub, najjači princ... preskoči. Tražim ruku vaše, to jest moje prelepe princeze. Jo, moje ruke. Mislim, tražim ruku vaše djete. To nikak. To nikak. Jel tako? Naravno da je tako. Onda ja odo. Arrivederci. Jao, tata, nije mi dobro. Doviđenja! Stari. Stojim! Slušaj, dođi. Sam mislio da pregovaram. Mislio sam na blagu. Samo reći koliko želiš. Ja mislim da to... Vaša princeza Ljubica je i vaše najveće blago. Bože. Ali slušaj, imam ja neprocenljivo blago u trezu. Baš onako puno blaga. Onako mnogo želiš samo. Koliko želim mnogo? Koliko? Želim ruku princeze Ljubice. Koliko? Da ne vam rekli. Ruku. 7 puta sam ti rekao. 7 puta. To je 8 i rekli ste 2 puta. Toliko. Ja odo. I ne znam. Doviđenja. Doviđenja. Stari! Stao sam! Niste mi rekli! Alo! Stari bre, previsno mi dete, daj da se dogovorimo kao ljudi. Daj da se dogovorimo kao ljudi, pogledaj. Ali vidite šta smo radili. Ajde lepo reci šta želiš. Njenu. To nikako bre! Pa ja sam lepo rekao svoje. Ali mogu da porekam. Mogu i da porekam. Dobro, što se čekaš ovdje bre da oslobodiš da glasno ste lepo rekao. Moment! Veliki, molim vas da dođete ovdje. Treba mi vaš potpis. Potpis. Tu, šta je to? Ugovor. Jel piše ugovor bre? Po tome da ću ti ispoštovati sve uslove koje sam ja zahtevao. Evo vaš potpis mi treba ovdje. Ali ja ne znam da pišem. Jao, tata, da ja ću. Evo, ovdje ću da potpišem. Ja ću, daj mi. Ja ću to da potpišem, daj mi. I ne davi više. Hoću da ti ja umrem. Da, sram vas bio. Da, ovo je vaš ugovor, vaš je primjer. Požuriš! A da, treba da idem da vidimo se taste. Doviđenje taste. Prvo skoči pa reci koliko pre. Ja sam ovdje odavno skočio. Alo, Laka! Ti bolje malo? Jeste, bolje. Što meni nije dobro. Zašto sebi? I šta ovdje piše? Pa, znaš, tata, tu piše da je princ Dobroljub uskočio u moje srce
piše, evo potpisao si, sad je gotovo. Sad? Šta ću sad? I znate šta će on sada? On će u starački dom za kraljeve. Šta? Ne? Da. I to sa kraljem Dobrincom ti igraš domine. I ne ljuti se čoveče. Čekaj, samo trenutak. A šta tvoj tvoj princ? Ne oslobodite do braza? Jao, tata, pa zar ti sumnjaš u tvog zeta? Pa nemoj da plaćeš ništa ne... Tatino deo, mislim nije dobro. A jako mi lepo stoji, sad si pravi kralj. Pravi, malo mi je već ovaj pošto je tata debel, ali... A nema veze, dobro. Nego... Šta? Evo sad ovdje dok su drugari mogli se dođe ovdje ispred. Moram da te pitam nešto. Dobro. Svi sjećate šta je ona meni obećala kada se mi uzmemo? Da. Recite joj Ja molim vas. se ne sjećam, stvarno. Kaže nema pojma kao ni ti. Pa evo, viš, pravo, ja se ne sjećam ničega. Obećala si mi poljubac. Poljubac? Da. To je moj drug Dobrica. Staračkom domu deda. Zajedno sa mojim tatom igra domine. I ne ljuti se čoveče! Da. Kako je Dobrica na teškim mukama. Da. Kakva je to priča sa strašnim znojem? Veoma uspešna. Tako je veoma uspešna. Deda, ja moram da ti se zahvalim evo pred svima, pred svom ovom decom ovdje. Hvala ti što si mi dozvolio da dobijem najlepši poklon za novu godinu. Ali sljedeće godine hoću da dobijem poljubac od nje. Čekaj. Deco, zar on nije malo star za moje paketiće? Pa nismo mi tebe ni zbog mene zvali. Pa nismo. Pa ti vidiš koliko je deci došlo da ti... A vidi ovdje iza, molim te. Koliko njih ima? Ima i nekih novih lica, a? Da. Pa nisam složili sve. Kaj Ste se slušali roditelji? Jeste slušali? Deda Mraze, oni su toliko bili dobri. Slušaj sad ovo, da su spremili čak i nekoliko pesmica samo za tebe. Da. Evo pa da. Može, da. Beli oblak njoj je
želim srećnu novu godinu. Danijela! U noći srebrni konji jezde, od moje zvezde do tvoje zvezde. I vuku sanke stazom lednom, a san će ti doći odjednom. I vuku sanke stazom lednom, a san će ti doći odjednom. Vidjet ćeš mene sa belom bradom, kako ti šapućem nešto kradom. A za mnom ulaze bele jele, novu ti godinu donele. A za mnom